je rijeka. Ovo je naš grad. Ovo je naša ljubav. Ovo je naš način života. Postoje rivalstva koja nikada neće ugasnuti. Posle ovog ponovljenog snimka nismo tako sigurni da je Petrović dobro video. Postoje stvari koje se nikada neće zaboraviti. Jer ovo sada nije jedan misterič. Evo sada pogledajte. Jer neke razlike su nepomirljive. Postoje trenuci u kojima se radujemo. Postoje trenuci u kojima tugujemo. Ali ljubav ne prestaje. Samo je jedan majstor s mora. Samo je jedna nevera s Kvarnera. Samo je jedno ime.